Da, čuli smo i predsjednika, a nama se pridružio i Đorđe Milićević, narodni poslanik. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledacima i hvala na pozivu. Gospodine Milićeviću, čuli smo i od predsjednika licimeran pristup međunarodne zajednice kada je u pitanju rešavanje krize u našoj južnoj pokrajini. Da tu objektivno princip je da principa nema, da je međunarodno pravo selektivno prihvatljivo kada su u pitanju njihovi interesi, a da se srpski interesi ne vide ni u tragovima. Predsednik se juče obratio javnosti, kao i uvek govorio ono što je istina, jer istina je interes Srbije. Mislim da je nastupio, kao i uvek, odgovorno, ozbiljno i državnički i poslao nekoliko ključnih poruka. Prva poruka, kada je reč o samoj Srbiji, pošto ima onih političkih stranaka koji su dušebrižnici i koji navodno iniciraju neku sednicu Skupštine, insistiraju na sednici Skupštine na kojoj će se raspravljati o pitanju Kosova i Metohije, naravno da predsednik Srbije nikada nije bežao od toga. Razgovarao je čak i sa van parlamentarnim strankama u periodu kada je podnosio izveštaj o pitanju Kosova i Metohije i vrlo jasno rekao da pretpostavlja da će to biti septembar mesec kada ćemo u Narodnoj skupštini razgovarati o pitanju Kosova i Metohije. Dakle, a šta bi trebalo da bude tema tih razgovora? Gledajte, tada predsednik podnosi izveštaj i govori o aktuelnom stanju na prostoru Kosova i Metohije. Šta je suština? Za razliku od prethodnih perioda, dakle, kada smo imali jednu priču u Vašingtonu, jednu priču u Briselu, jednu priču u Moskvi, četvrtu priču imamo ovde u Srbiji, danas imamo jednu istu priču. I ta priča je istina. Zato sam malo čas rekao, istina je interes svih nas. Dakle, predsednik je spreman da izađe pred narodne poslanike, koji su glas naroda, da izađe pred građane Srbije, ima koliko to za nas u određenom kontekstu bilo teško, ma koliko to bilo bolno, da tu istinu saopšti. Dakle, poručuje takođe predstavnicima Kvinte, pošto ih je malo čas pominjao, a dobar deo Kvinte jesu ti dirigenti koji upravljaju Kurtijem i tim privremenim predstavnicima privremenih institucija na prostoru Kosova i Metohije, poručio je Kvinti da u Brisel dolazi sa dobrom verom, ali isto tako da ako neko smatra da će prihvatiti nešto što znači samouništenje samih nas, Srbije, da o tome jednostavno samo mogu da sanjaju i da je on više puta ukazivao na izjave Kurtija, koji sebe naziva premijerom takozvanog Kosova, izjave koje su trebale da naprave nekakav prostor da bi se nešto, da bi se realizovali neki ciljevi na prostoru Kosova i Metohije. Predsednik je u potpunosti u pravu i nije to prvi put rekao. Kažite nam, postoji li pravo i poštuje li se pravo na prostoru Kosova i Metohije? Da li poštujete rezolucije? Da li poštujete rezoluciju 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija? Da li poštujete međunarodno pravo Ujedinjenih nacija? Nemojte imati dvostruke standarde i dvostruke aršine onoliko koliko vi volite teritorijalni integritet Ukrajine. I često se pozivate na rezoluciju Ujedinjenih nacija. Izvinite, toliko mi volimo teritorijalni integritet Srbije i pozivamo se na rezolucije 1244. Ovde dolazite u situaciju da čim ste Srbin na prostoru Kosova i Metohije u severnom delu, vi jednostavno ste kriminalac. I predsednik raspolaže informacijama sigurno daleko više od nas i nije slučajno, nije nikada davao neodgovorne i neozbiljne izjave kada je rekao da se pripremaju likvidacije Srba na prostoru severa Kosova i Metohije, a mi da ubijamo nećemo. Siguran sam da kada govorimo recimo o Sjedinjenim Američkim Državama, i o tome je govorio, kada je pomenuo da o zajednicu srpskih opština, to je izjava Eskobara, da treba razgovarati o zajednici srpskih opština, da treba realizovati to da kao deo Briselskog sporazuma, ali da to mora biti u skladu sa Ustavom Kosova. Čekajte, pa zašto smo onda razgovarali?
Upravo je to i predsjednik je rekao. Zašto mi o tome razgovarali? Kakav Ustav Kosova? Pa mi Ustav Kosova ne priznajemo. Pa dajte da to bude po Ustavu Republike Srbije. Što bi bilo logično. Najlogičnije. Vi pripadajte opoziciji, ali onom delu opozicije, konstruktivnom delu opozicije kojima je nacionalni interes ispred stranačkog. I kada je gospodin Milićević rekao da se očekuju ti razgovori u Skupštini Srbije, u kom smislu bi ti razgovori trebali da teku kada znamo da deo opozicije koje vi ne pripadate, znamo šta misle o Kosovu i o statusu Kosova. Šta bi tu trebalo, mislim, da se razgovara sa tim delom opozicije? Skupština jeste mesto gde treba razgovarati zato što je ona po ideji republikanizma i po našem ustavno-pravnom poretku u stvari najviši organ koji predstavlja narod koji je birao tamo svoje predstavnike. Iz tog legitimiteta Skupštine izlazi legitimitet vlade. Predsednik Srbije ima čudnu ulogu zato što po ustavu on ne bi trebao se mešati u te stvari, ali on kao predsednik najjače stranke po prirodi stvari mora da učestvuje u svemu tome i da bude faktor koji objedinjuje. I kao predsednik Srbije treba predstavlja jedinstvo nacionalno. Tako da u tom smislu ima smisla govoriti u Skupštini o svemu tome. Ono što je bitno, a što ste vi sad napomenuli, jeste da naša opozicija je duboko podeljena vrednostno. Imamo tu probriselsku opoziciju koja podržava zahteve iz Brisela, iz Vašingtona i sa Zapada. Imamo... I da li je to protivustavno? Pa ne mora da bude, to je njihov politički stav, naravno, to možete imati kao politički stav, međutim, iskreno da vam kažem, oni su prilično čutljivi, pa bih rekao, zvučno ćute već dugo vremena, jer su svesni da zastupanje tih interesa je protiv interesa našeg naroda, a to ih onda kašnjava na izborima i onda imaju problem da budu ozbiljna politička opcija. S druge strane, imamo ovu suverenističku opoziciju koja je u svemu i primećuje se jedna zrelost u njihovim nastupima. Kada ne preteruju u partijskom promovisanju, onda shvataju da politika koja se sad vodi na državnom nivou je nenapadljiva u tom smislu, jer jednostavno vi bolju mogućnost nemate. Možete radikalnije da nastupate prema Zapadu, ko što recimo ja u svojim medijskim nastupima nastupam, ali to ima posledice na naše građane i zbog toga onaj koji je odgovoran i koji je u vlasti ne može tako da nastupa. I otprilike mera koju je naša državna politika danas zauzela po pitanju odbrane nacionalnih interesa je mnogo realnije i bolje nego što smo imali u prethodnim vremenima. Tako da u tom smislu onaj ko je pre svega politički konstruktivan, ja sam postao konstruktivna opozicija zato što se trudim da politički budem konstruktivan, pa i kada bi bio na vlasti i u opoziciji, on mora da vodi računa o tome da nisu partije i nisu političke pozicije zato da bi zadovoljavale pozicije ljudi koji vode te partije, već su zato da služe u nalaženju zajedničkog nacionalnog interesa kroz dijalog, kroz razumevanje pozicije i drugih i kad se slažete i kad se ne slažete. I u tom smislu taj razgovor u Skupštini bi bio dobar da se iskristališu do kraja te pozicije, jer ćemo mi vrlo brzo kao država morati možda neke neprijatne poruke da pošaljemo i Vašingtonu i Briselu. Pa i ovo što smo im do sad slali nije baš prijatno. Jeste, ali to je nekako nezvanič, mislim, jeste svaka izjava predsjednika Srbije jeste zvaničan stav. Međutim, ako to pretvorimo u dokumente što može se desiti, to je onda mnogo obavezujuće i to mora da se postigne samo sa nacionalnim konsenzusom, jer ti dokumenti koje će morati da se dešavaju u budućnosti, naravno ja nisam tu neki vrač pogađač, ali vidim procese u kom pravcu idu. Mi ćemo neke zaokrete morati da radimo, jer je politički zapad prema nama počeo se ponaša kao da smo maloumni. Otprilike nam kaže, znate šta gospodo, uvedite sankcije Rusiji, odustanite od Kosova i Metohije, odustanite od Republike Srpske, nemojte podržavati Srbe u Crnoj Gori i za to ćete dobiti ništa. Stavit ćemo vas na začelje naše kolone, gurnut ćemo vas u podrum, nećemo imati mi ni energije, ni hrane, ni za svoje građane, a tek za vas nećemo imati. I kad vam to kažu, onda svako normalan kaže, pa jeste vi normalni? Šta vi nama predlažete? Da odustanemo od svojih partnerstava koje nam daju jedinu mogućnost da u Savetu bezbednosti branimo svoje interese, da odustanemo od odbrane svojih interesa i naravno kad se neko tako ponaša prema nama, vrlo brzo se može očekivati da mi svi zajedno, i tu mislim da i ove kolege iz probriselske opozicije svojim ćutanjem daju podršku na neki način, su svesni da je ta njihova pozicija nemoguća, da daju podršku celoj državi i državnom vrhu da zauzmemo neke pozicije koje su nam neophodne da bi opstali u vremenima koje dolaze. Jer ne zaboravite, jedno je danas pričati o svemu tome. Kako će tek biti u oktobru, kad krenu mara i svatovi, kako ćemo onda morati da zauzmemo stavove i u tom smislu, ja mislim da je dobar taj razgovor u Skupštini. Da li mislite da će se menjati nešto u stavovima koje smo već zauzeli, koji su prilično jasni? Ne, ja mislim da će ti stavovi jasni da se pretvaraju, ako Bog da, u dokumenta.
obavezujuća dokumenta i za nas i za druge, a onda ćemo doći u poziciju da moramo i druge strane da dovedemo u poziciju da se opredele. Da recimo neko kad nam govori o pregovorima mora da se opredeli da li poštuje međunarodno pravo i da li je rezolucija 1244 validna ili ne poštujemo međunarodno pravo, a onda mi da tražimo zaštitu nekih naših saveznika koji treba da nam zaštite na svaki način od takvih nepoštovača međunarodnog prava. Znate šta, ja bih se složio sa vama da po pitanju nacionalnih i državnih interesa i o tome sam uvek govorio da nema tu politikanstva i nema tu političarenja i nemoguće je dobiti političke poene, jeftine političke poene na takvim pitanjima. Kada je reč o nacionalnim i državnim interesima, valjda nam je zajednički imenitelj uvek Srbija i građani Srbije. Ali, na našu veliku žalost, čini mi se da nemamo takav sastav parlamenta. I mislim da je to potpuno jasno. I mislim da će to biti jasno i prilikom razgovora o pitanju Kosova i Metohije. I neće oni kriti tu svoje stavove. Mislim da su njihove obaveze daleko veće da bi oni mogli sada da prikriju svoje stavove. Što svakako nije dobro. Jer treba graditi što širi konsenzus upravo oko nacionalnih i državnih interesa. Mnogo je političkih stranaka, ja to vrlo često kažem, mnogo je političkih stranaka na političkoj sceni Srbije, ali je jedna Srbija. Pa zar ne možemo da se okupimo? Čekajte, i u Prištini ima opozicije. Pa otiđite u Prištinu i pogledajte šta misle opozicione partije kada je reč o jednostavno proglašenoj nezavisnosti. Pa nije samo Priština primer za to, pa isto to imamo i u Hrvatskoj. Mislim, oni mogu da budu razjedinjeni ideološki, ali kada je u pitanju antisrpski kurs, svi su na tom kursu neprikosnoveno. Ali ovde konkretno, dakle, govorimo o takozvanoj državi i govorimo o takozvanoj nezavisnosti i pozicija i opozicija u Prištini misle isto. Naša je sramota i sramota onih koji ne misle isto kao mi. Vi ste jako dobro rekli. Dakle, mislim da naša pozicija u ovom trenutku jeste jako teška, imajući na umu pritiske i izazove. Ali mislim da je predsednik i državno rukovodstvo napravilo jedan najrealniji mogući pristup. Dakle, osudilo teritorijalni integritet i suverenitet kada je reč o Ukrajini, podržalo sve rezolucije na tu temu, ali nije išlo dalje u restriktivne mere kada je reč konkretno o uvođenju sankcija Rusiji. I mi svaki dan slušamo pritiske. Ili nezavisnost Kosova, ili... Pa dobro, to smo čuli iz prve ruke od Olafa Šolca i od kurira Lajčaka. Mislim da su nedvosmisleno prvi put i jasno tražili... Ne, od Olafa Šolca, samo da vam kažem nešto. Od Olafa Šolca smo prvi put, to je prvi evropski zvaničnik, ispravite me ako grešim, koji je poštapalicu normalizacija odnosa preveo na ono šta zapravo misli. A to je međusobno priznanje. E to je ono što je Kurti želeo da nametne prošle nedelje tokom razgovora sa ambasadorima Kvinte, da on zapravo konstruiše i definiše agendu razgovora u Briselu i da ta agenda na prvom mestu ima normalizaciju odnosa koja bi značila međusobno priznanje. E nakon Šolca su krenuli i ostali evropski zvaničnici da govore o međusobnom priznanju. Pa dobro, to je sigurno stvar njihovog međusobnog dogovora. On je bio taj koji je to prvi izneo. Pa dobro, ima on svojih problema sada. Pa dobro, naravno, malo je zauzet svojim ličnim problemima, ali i dobio je odgovarajući odgovor od predsednika. Dobio je najadekvatniji odgovor. Dakle, ako mislite da pretite, to je na vama. Vi radite naš posao, mi ćemo raditi naš posao, pa kako bude. Da, potpuno jasno, ali kažem, Evropa je delimično, mislim, ovih pet zemalja Evropske unije, mislim, i dalje su čvrsto na stanovištu da ne priznaju. To je i predsednik vlade Španije, jedne ozbiljne, moćne članice Evropske unije, jasno rekao. Izuzetno važna poseta. Jako važna poseta i na neki način i diplomatski uspeh naše diplomatije, naše države, da čovek je jasno, nedvosmisleno, ali i glasno kaže da podržava integritet, teritorijalni integritet Srbije i da, naravno, nema nameru da njihova država... Samo da čujemo i gospodina Spasića. Da, izvinite. Znate šta, to je vrlo ohrabrujuće i to je ono o čemu su malo pre i kolegi govorile. Znači, mi u EU nemamo ni po jednom važnom pitanju, ni po pitanju nafte, ni po pitanju gasa,
ni po pitanju naše države, oni nemaju jedinstva. Znači, pet država članica nije priznalo takozvano Kosovo. Što je suštinsko pitanje, oni u nijednom ključnom, da kažem, geopolitičkom pitanju nemaju jedinstven stav. I očekujete od Srba da podrže vašu politiku sankcija prema Rusiji, vašu antirusku politiku, jer to nije stvar Rusije, to je stvar zdravog razuma, to je stvar međunarodnog prava, to je stvar osnovnih principa povelje Ujedinjenih nacija. Ali niko u Srbiji neće da prihvati da tako čvrsto i odlučno branite suverenitet i teritorijalni integritet Ukrajine, da tako čvrsto branite međunarodno pravo, a da evo sada na svakom primjeru vidimo da gazite suverenitet i teritorijalni integritet Srbije, da nastupate sa pozicije sile, da radite suprotno povelje Ujedinjenih nacija, da radite suprotno osnovnim principima i načelima međunarodnog javnog prava. Sećate se 2004. godine, pogrom. Na hiljade Srba je proterano. I to sve uz prisustvo međunarodne zajednice. Pa 2007. godine dobiju taj takozvani status kroz plan Martija Ahtisarija. Pa 2008. godine dobijaju tu takozvanu nezavisnost bez referenduma. Znači, 9 godina je prošlo od intervencije. Oni nisu smeli da organizuju referendum. Zato što znamo kakav bi ishod bio. I tako oni zamišljaju međunarodno pravo. E, to je čist istorijat kako se dvostruki standardi samo produbljuju i kako to nema kraja. Nema kraja. To predstavlja, da kažem, tu pretnju i opasnost. Gledajte, tačno je da pet država članica Europske unije ne priznaje jednostavno proglašenu nezavisnost Kosova i Metohije, ali nije to ključna stvar i nije to vratilo pitanje Kosova i Metohije na dnevni red. Hajde da malo napravimo jednu kratku retrospektivu i da se prisetimo recimo perioda od 2008. do 2012. godine. Vi ako ste u Sjedinjenim Američkim Državama u tom periodu želili da razgovarate o pitanju Kosova i Metohije, vi ste mogli da razgovarate na rangu nekih nižih stafera i da razgovarate o tehničkim pitanjima. Ona suštinska pitanja su bila rešena. Dakle, treba biti do kraja otvoren. Zahvaljujući pre svega spoljnoj politici i jednom nacionalnom i državnom projektu koji su vodili predsednik Srbije i tada ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, 18 država je otpriznalo nezavisnost Kosova i Metohije. To nije reč o brojkama. Suština je u tome da u Skupštini Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija nema većine. U Sjedinjenim Američkim Državama 2020. godine dolazite do situacije da predsednik Srbije potpisuje bilateralni sporazum sa tadašnjim predsednikom Sjedinjenih Američkih Država i da kaže tačka 9 dolazi u obzir, ona ostaje po strani. I potpisujemo bilateralni sporazum, okrećemo se ka ekonomiji, ka stvarima oko kojih možemo da postignemo zajednički imenitelj. Ali pokrenuli ste pogrom. 2004. godine. Sad pravim digresiju, skačemo sa teme na temu, ali vrlo je interesantno. Oni koji su 2007. godine, kada je proglašena jednostrana nezavisnost Kosova i Metohije, nemojte da mi kažete da tadašnji predsednik države nije znao da će biti proglašena jednostrana nezavisnost Kosova i Metohije i da je više od 110 država bilo spremno da istog trenutka prihvati tu jednostavno proglašenu nezavisnost Kosova i Metohije i Vašington. Imao je važnije posla u Rumuniji, ako se sećate. Važniju posetu Rumunije. 2004. godine je bio pogrom. Ko je bio savezni ministar odbrane? Ko je bio savezni ministar odbrane? Isti taj... Pa dobro, samo ako se prisetimo pitanja koje je poslato Međunarodnom sudu pravde, sve je jasno. Sve je jasno. To je jedno i rezolucija koje su se menjale u avionu. Rezolucija koje su se menjale u avionu. Postavili ste sugestivno pitanje i jedini mogući odgovor je bio taj koji nije bio u interesu Srbije. I onda kada 10 godina vi kažete dosta više da ćutimo o našim žrtvama. Dosta više da zarad nekakvih nacionalnih emocija država u regionu. Pustimo njih da izmišljaju brojke, da ih dupliraju, da predstavljaju Srbe kao genocidnu državu i kao genocidan narod.
Pa nije primereno da povredimo osjećanja dželata. Ali vi vidite da nijedan film koji je snimljen o stradanju srpskog naroda niko neće da prikaže u zapadnim zemljama. Vidite da nijednom festivalu neće da prikažu. Ali vidite monstruozne izjave kad kažu mit o Jasenovcu. Pa gde ćete veću monstruoznost? Pa čekajte, zar vama nije sramota? Zar vama nije sramota? Meni su kolege. Ja to sa punim pravom kažem i mogu to i u oči da im kažem. Zar nije sramota da odete u Potočare, prođete pored 3276 fotografija koje su postavljene na javnoj površini civilnog stanovništva, dece, žena koji su poginuli, izgubili živote, i odete u Potočare gde je reč o 50 tela, ja sad neću da govorim o žrtvama, ali znam iz vojnog arhiva da su to sposobni muškarci bili koji su bili deo te 27. divizije Nasera Orića. Pa jer vam teško da iz Potočara odete u Batrovce? Jer to toliko teško? Pa bilo je, do sad je bilo teško, međutim ono što je ohrabrujuće... A spremni ste da odete u Potočare i ako još uvek nemate odgovor na pitanje, ko je pokušao atentat na predsednika države? Pa imaju oni odgovor, samo neće da ga kažu. A zašto mi onda to činimo? Zašto mi onda to radimo? I to je to nejedinstvo o kojem pričamo. Ali ono što je sreće, mislim, to je nejedinstvo i ta podeljenost unutar srpskog korpusa je u velikoj disproporciji. Mislim, to je ono što treba naglasiti, jer kad se kaže podeljenost, prva asocijacija je pola-pola. Međutim, tako nešto ne postoji. Naravno da ne postoji. Tako je. Ali nešto sam teo, gospodine Glišić, o vas da pitam, kada je u pitanju Evropa, koja u ovom trenutku deluje kao protektorat Amerike, da praktično sve čini da bi udovoljila Americi i američkim interesima, pre svega na svoju štetu. Jer od vremena kada u Evropi ne postoji neko ko je bar približno dominantan lider kao što je bio De Gaulle, svi se ponašaju kao američki činovnici. Pa i sad u ovoj krizi koja pre svega pogađa Evropu i tek će da pogodi Evropu, nažalost to će se i na nas odraziti, ali je prosto neverovatno da Evropa i dalje srlja u pravcu američkih interesa, zapostavljajući svoje vitalne interese i vitalne interese svog stanovništva. Gospođa Merkel je u odnosu na De Gaulle patuljak, ali u odnosu na sadašnje političare je ona gromada. I ona je poslednji racionalni lider Evrope koji je racionalno gledao i govorio da ono što od njih traže, da se odreknu gasa, da prednost svoje privredi ugase i ostao, da to neće hteti da prihvati. Naravno, možda i zbog toga morala da ode, došli su neki drugi, došli su oni koji nemaju kičmu i ne mogu da brane interes svog naroda. Ali ono što je zanimljivo, ovi procesi su, mi smo svi nekako koji poznajemo Rusku federaciju, ruske vojne snage i ostalo, očekivali da će intervencija Ukrajine da se završi relativno brzo. Međutim, možda je dobro što se nije završila brzo zato što je, zahvaljujući dužini trajanja, dovela do toga da sve što je trulo u Evropskoj uniji počne da se raspada. Pa možda je i to bio cilj. Jer da se brzo završila Evropska unija, bi Zapad prihvatili to kao fait accompli, dogovorili se i išli bi dalje. Ovako sada procesi se duboko kreću i sve što je trulo tamo i cela njihova elita skida maske i pokazuje za koga rade, kako se odnose prema nacionalnim interesima i koliko su u stvari patuljci u odnosu na ono što su trebali da budu lideri evropskih naroda. Tu je jedna zanimljiva priča, samo kad sam pomenuo Rusiju, pomenuo sam zato što je ovaj rat takođe menja i Rusiju, što je najbitnije. U Rusiji sve te prozapadne strukture gube pozicije, pozicije gube na bitnim mestima, a jedna od stvari koja je uvedena odmah posle svega toga jeste ukidanje bolonjskog procesa. Zašto ukidanje bolonjskog procesa? Jer ono što je Evropi dalo ove patuljke na vlasti jeste obrazovanje koje potpuno razobručilo njihov obrazovni sistem, došlo do toga da proizvodi ljude koji ne znaju ni geografski gde se pojmovi nalaze, pa tako recimo Liz Truss koja treba da nasledi Johnsona, ona ne zna uopšte na mapi da se snađe gde je, koje je mesto u Evropi, jer ne zaboravite odnos Ukrajine, Poljske, Rusije, to su evropske zemlje. I sve to kad pogledate, vi dođete u situaciju da shvatite da ti ljudi nisu kompetentni da vode svoje narode, ali su tu zato što su dovoljno poslušni američkim strukturama koje su ih postavile kao svoje gaulajtere, a umeđu vremenu je ideja demokratije, slobode medija, slobode novinarstva, slobode govora,
slobodnog protesta uništena u Evropi. I sve je to dovoljno do toga da narodi Evrope sad su na potezu i oni moraju da kažu da li će imati na jesen snage da sklone ove elite koje rade protiv njihovog interesa. Da, stigli smo do samog kraja. Hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa. Poštovani gledalci, u nastavku jutarnjeg programa razgovarat ćemo takođe o aktualnim temama vezano za takozvanu državu Kosovo i za tu problematiku, ali pre svega toga vreme i da se informišemo, da čujemo najvažnije vesti i kolegu Jovana Dostanića. Jovane, dobro jutro.